Dragi prijatelji, večeras ću vam pričati jednu čudnu priču o jednoj, slobodno mogu reći, čudnoj ženi koja je, mogu slobodno reći, ne lepa, nego baš prelepa, a čak i ona sama za sebe kaže da njene lepote treba svi da se plaše i pribojavaju. Ko je zapravo ta devojka? Ta devojka se zove Marina Smrt, koja je rođena 1985. godine 9. novembra, znači Škorpija. Kad kažem Škorpija, to se podrazumeva da je malo temperamentnija osoba. E sada, ona je rođena u Surdulici 1985. godine u jednoj vrlo interesantnoj familiji. Zašto interesantnoj? Zato što se njen otac u tom periodu bavio jednim čudnim zanimanjem. Bio je zapravo vozač na zidu smrti po vašarima. I njega su prozvali Smrt. Bio je dobar motorista, bio je dobar mehaničar i kada je prestao da vozi po tim vašarima i na tom zidu smrti, on se oženio, dobio je 1985. godine ćerku Marinu, a 1986. godine dobija sina Marijana. On je sa porodicom počeo da živi jedan sasvim drugi način, znači nije išao više ono po vašarima, već je otvorio automehaničarsku radionicu zato što je bio pre svega dobar majstor. I svi su ga poštovali i cenili kao dobrog majstora. Međutim, ostao je taj nadimak Smrt. E sada, deca znaju baš da budu okrutna kada su nadimci u pitanju. Bez obzira što mi svi volimo najviše na svetu decu i što ih smatramo najvećim bogatstvom, ko što i jeste, ali ta ista dečica dok idu u školu nemaju obzira nekada prema svojim školskim drugovima pa i prema drugaricama. I daju nadimke često svojim tim drugovima i drugaricama po roditeljima. I pošto je Marinin otac bio vozač u mladosti na zidu smrti, Marinu su prozvali Marina Smrt, a njenog brata Marijan Smrt. Marina je u početku imala kompleks od ovog nadimka, njoj je taj nadimak smetao, ona je zapravo bila jedna simpatična, prelepa devojčica, ali je bila krhke građe, bila je baš onako nežna i mala. Džepna Venera krupnih očiju. Bila je ona simpatična devojčica koja je izrasla u jednu lepu, prelepu devojku, međutim, ona se nekako srodila sa tim nadimkom Smrt. On je u početku njoj smetao, ali kasnije ona se i predstavljala onako drugovima kada upozna neke drugare na ekskurziji ili u nekom kafiću kada upozna nekog mladića, ona bi rekla ja sam Marina Smrt. I sada možete da zamislite kada neko priđe vama i kaže ja sam Pera Smrt. Doduše, da budem iskren, ja sam u razredu imao jednog dečaka čiji je otac bio vozač ne zida smrti nego globusa smrti. Mi smo svi tog dečka zvali Zoki Globus. Bez obzira što on nije imao veliku glavu, bez obzira što je bio lep dečko, on je ostao Zoki Globus. Kasnije on je otišao, naravno sa svojim roditeljima, kada je završio osnovnu školu, da vozi taj globus smrti i on, pošto je njima to bilo nasledno i ja mislim da on sada negdje živi u Istri. E sada, Marina se najvjerovatnije u početku bunila kada bi je zvali ono, evo je Marina Smrt. Međutim, kasnije ona se srodila sa tim nadimkom i više nikome nije objašnjavala zašto je tako zovu. To je bila njena druga lična karta. Tu porodicu su svi u Surdulici zvali Smrt. Ok, mislim, oni koji su iz Surdulice znali su zašto su tom čoveku dali takav nadimak i znali su zašto zapravo ta porodica ima taj nadimak. E sada, Marina po
rečima ljudi iz Surdulice, a i njen brat su nekako, ne samo kroz to školovanje, kada su završili tu školu, ne samo da su se srodili sa tim nadimkom u smislu da im on ne smeta, nego po pričanju mnogih Surduličana koji su hteli da ostanu anonimni, kao da pričaju, Bože moj, o šefovima Koza Nostre ili Kamore, govorili su da je Marina zapravo postala bahata, da je ona išla ulicom i ako njoj se neko ne dopadne na neki način, ona priđe, izvuče mu uši i šamara ga. Sada ja ne znam kako može jedna devojka koja ima 50 kg da priđe nekom muškarcu i da ga išamara, bez razloga. Sad, to mi baš malo nije jasno, ali ako to kažu Surduličani, da Marina je išla kao kabadahija, znači ulicom, bez obzira što je ona prava lepotica, džepna Venera, ona se ponašala kao neki hajduk. Priđe onako grupi mladića i ako sada neko od njih nije njoj simpatičan iz nekog razloga, ona mu onako bez razloga tresne šamarčinu. I ja pretpostavljam sada da je ona tu agresivnost počela da ispoljava još u osnovnoj školi. To je onaj period puberteta, kada dečaci počinju da jure devojčice, da im skidaju one gumice sa kose, da ih pipkaju, štipkaju, da rade svašta nešto što rade svi dečaci u osnovnoj školi i što je normalno. I što je isto još normalnije, sve devojčice su nastukle. Znači, ono okrene se, odvaliti šamarčinu i to je tako funkcionisalo. To je u svim generacijama, pa pretpostavljam da se to dešavalo i u Marininoj generaciji. Da je ona, braneći se od tih dečaka koji su je štipkali, čupkali za kosu i pokušavali, recimo, da je poljube, ona je onako, braneći se, razvila taj odbrambeni mehanizam i pošto je sićušna, ona je pokazivala možda malo veći stepen agresivnosti. Jer devojčice, ipak i kada se brane, one lupe onako šamarčić, ali ne toliko da bi te, ošamutile. Ali Marina, kada udari šamarčinu, to je ono kao da fijukne predratni oficir, kao ono za vreme Kraljevine Jugoslavije, kada oficir zvizne ono redovu šamarčinu, zuje mu uši 5 dana. Tako se ponašala Marina, kao pravi kapetan. Sada, šta je zapravo Marina još radila? Ona se ponašala zaštitnički i prema svom bratu. Ako bi njen brat u školi upao u neki problem, da se posvađa sa društvom, Marina je ulazila da brani brata. Nebitno da li je on u pravu ili nije u pravu. A faktički oni su generacija, samo godinu dana je razlika između njih dvoje. Nije on bio nešto, ne znam šta, da bi ga ona štitila i branila. Možda je trebalo obrnuto, da on brani i štiti sestru. U ovom slučaju Marina je uvek štitila brata. Pre svega zato što je obožavala svog brata. I ja sam ubeđen da je Marina negde u dubini duše želela da bude dečak. Bar dok je bila mala, ona je sigurno volela da bude muškarac i da možda, kao njen tata, bude vozač u Zidu smrti. I Marina je sa bratom zajedno gledala one čuvene filmove iz 90-ih, tipa Conan Varvarin, Karate Kid. Doduše, Conan Varvarin je iz 80-ih, ali bilo je tu ko zna koliko nastavaka i filmova o njemu. Volela je zapravo te muške filmove i ona je maštala da ona bude jednog dana Karate Kid i da zavodi red u svom kraju, odnosno u svom gradu. Naravno, posle osnovne škole Marina je sa svojim bratom upisala i srednju školu.
završila je znači srednju školu i posle srednje škole nije radila. Nije našla posao, živjela je sa svojom porodicom u selu Ćurkovica, koje se nalazi znači odmah tu pored same Surdulice, i kao što sam rekao, njen otac je živeo sa Marininom majkom i imali su automehaničarsku radionicu. Ta radionica se inače zove Autoservis Maki Surdulica i Marina, iako nije radila kao automehaničar, ona je zvanično bila prijavljena u toj radionici i išao joj je radni staž. Njen brat je završio automehaničarski zanat i radio je kod svoga oca i poznat je kao izuzetno dobar majstor što se tiče te mehanike. On popravlja ne samo automobile, nego i motore. I Marini, a i njenom bratu Marijanu, velika ljubav su zapravo motori. I mnoge njihove objave su upravo sa tih moto skupova, vole da voze motore, vole da se druže sa motoristima i vole jedan turbulentan i brz život. Mnogima u Surdulici su oni zapadali za oko i da na neki način su dobri za izbegavanje. Ne znam iz kog razloga. Mislim, dečko se ne bavi nikakvim kriminalom, radi kao mehaničar kod svog oca, voli motore. Marina, lepa je devojka, otac privatnik, može da je izdržava, da joj priušti da ima lepu garderobu, da izlazi sa društvom u kafićima i Marina je imala sve neke neobavezne veze što se tiče zabavljanja. Nisu to bile neke ozbiljne veze, počne da se zabavlja sa nekim dečkom, on joj se ne dopada, najverovatnije da je volela malo žešće momke u smislu da vole da voze motore, da se bave onako, da imaju neko zanimanje koje podiže adrenalin i ona u Surdulici, pošto je Surdulica malo mesto, nije nekako mogla da nađe nekog pravog partnera. Nekada se desilo da duži period nema zapravo momka. A onda su zli jezici po Surdulici pričali, pa kako može Marina Smrt da ima dečka jer ona je opasna, ona bi ga tukla. I momci je zbog toga izbegavaju. A to nije zapravo bilo tačno. Marina, kao i svaka temperamentna škorpija, ona je tražila da ima onako dečka koji bi mogao da joj parira u svakom pogledu. Iako je teško nalazila takve partnere, a posebno je tražila partnera koji može da je prati u njenoj maštovitosti. A Marina je bila maštovita u svakom pogledu. I Marina je imala još jedan problem. Ona je buntovnik protiv svega. Ona je bila večiti opozicionar. I ona je isto opozicionar i što se tiče političkih shvatanja. A zna se, Surdulica je uvek bilo mesto koje je bilo na strani ne levičara, nego uvek onih partija koje su na vlasti. Poznata je Surdulica po mnogim poznatim političarima koji su se pojavljivali s vremena na vreme, poznata i po jednom fudbalskom klubu koji je došao sa jedne livade i osvojio kup ove države i svašta nešto se tu dešavalo. Poznata je Surdulica i po raznoraznim drugim pričama, ali evo poznata je i po tome da ima devojku koja se zove Marina Smrt. I cela ta Surdulica ne drhti od nekog političara koji je neki badža, bidža, buđa, nego drhti od Marine zvane Smrt. I Marina je opozicionar i ona nije ni mogla da nađe posao u toj Surdulici. I ona to nije uopšte krila. Ona je čak javno jednom rekla na jednom skupu političkom, ne znam koja je tačno partija držala neki miting, ona je rekla, ma slušaj čoveče, džaba vam je sve to što pričate, svi oni koji su bili normalni davno su
otišli iz Surdulice. Ovde su ostali samo oni degenerici, kojima je glavni posao da ogovaraju neku Marinu Smrt. I sada taj političar koji je došao iz Beograda, a kaže, a ko je Marina Smrt? Pa kaže, to sam ja. I sada Marina živi u jednom malom mestu, bez uvrede, to je ona stara partijska, što južnije, to tužnije, a Surdulica, Medveđa i da ne nabrajam sada neke druge gradove, upravo spadaju u taj buket južnih tužnih gradova. Surdulica je jedna od njih i ona nije poznata po nekoj velikoj i moćnoj industriji, najpoznatija je znači po svom sadašnjem fudbalskom klubu i po jednom političaru, a takođe je poznata i po trubačima. Znači, ako ne osvoje trubači iz okoline Užica onu čuvenu zlatnu trubu u Guči, onda su po nekom nepisanom pravilu ili iz Surdulice ili iz Vladičinog Hana. Šta još reći o tim ljudima? Čim vole trubu, vole i život. Vole veselje, jako su temperamentni. Igraju čočeke po ceo dan, znači pogotovo uveče kada krene ona pesma Moji živote, ono što peva Usnija Redžepova, i kada odlepe svi u kafani uz trube, tu krene da se pije i naravno izdaju se te grupe mladića i momaka koje mogu najviše da naruče pesama i da najviše popiju pića. I onda bi im se obično pridružila i Marina Smrt, koja inače nije volela tu vrstu muzike, ali htela je da popije uvek pivo više od bilo kog od tih muškaraca u društvu, kako bi im dokazala da jedna žena koja ima samo 50 kg može da popije pivo više od onog mladića koji ima 120 kg u mišićima. I jednom prilikom sedi ona tako sa 10 momaka, oni piju svi onako piće u smislu kao eto mi pijemo, opasni smo, mi smo ono džambasi, svi nas se plaše u kraju i jedan od njih je pitao Marinu, dobro kako smeš da budeš sa nama 10, zar se ti ne plašiš? Marina je uzela flašu piva, zubima je otvorila, nategla je ono pivo i kroz one lepe bele zube samo procedila, trebalo bi da se vi plašite mene, jer na kraju krajeva ne zovu me za džabe Marina Smrt. Svi su zanemeli. A i ako su možda imali neku ideju da sa Marinom nešto pokušaju kada se ona napije, odustali su od te ideje, jer je jedan momak upravo iz njenog sela dobacio ovom drugom, vodi računa da ti ne uleti slučajno ova flaša piva u usta. Po Surdulici se pričalo i priča se da je Marina bila nasilna. Sada, da li je ona stvarno maltretirala ljude? Da li je tukla muziku? Da li je znala da uskoči tako u neku tuču, u neki incident i da napravi neku priču, sačuvaj Bože, malte ne kao u nekom američkom akcionom filmu? Ja to baš ne verujem, ali svašta Surduličani pričaju za Marinu. Sad to svašta, ajde, pošto tamo isto u tom kraju, pored ono što južnije to tužnije, važi i nepisano pravilo da tamo nema laganje. Na jugu Srbije da od 100 kg recimo krmeta možete dobiti 200 kg čvaraka i još svašta nešto. I zato verujem da i u ovim pričama o Marini ima preterivanja. Mislim da mala mesta boluju od toga da imaju neku kultnu ličnost i da naprave od nje mit. I oni su ovim pričama o Marini malte ne napravili mit o jednoj opasnoj krhkoj curici koja ide gradom i bije sve redom. Malte ne su je predstavili kao neku novu Čučuk Stanu. Ali što je najinteresantnije, Marini to nije ništa smetalo, njoj se to i dopalo. Marina, a i njen brat Marijan, koji su sa ponosom nosili nadimak Smrt, oni su prosto počeli da uživaju da nekim svojim
objavama preko društvenih mreža, recimo Facebooka, Instagrama ili nekih drugih, prosto šokiraju kompletnu javnost Surdulice. I voleli su da se voze motorima po Surdulici, vozili su ono da ga nagare do daske u fazonu ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. U centru Surdulice, kao i u svakom malom mestu, je sve. Zato se i zove centar. Tu je znači i dom zdravlja, odnosno bolnica, tu je sud, tu je naravno i milicija. I oni kada bi prošli pored milicije, onda bi baš onako isturirali one motore, a neretko su znali i da podignu motor na zadnji onaj točak i da tako voze centrom Surdulice. Svi su bili ono šokirani i zaprepašćeni. Svi sem Marininog oca. Njihov otac je zapravo bio ponosan na svoju decu zato što je uspeo da ih vaspita tako da budu slobodni, da budu neustrašivi kao on, znači da su puni adrenalina, da imaju svoje mišljenje i da to mišljenje znaju da kažu i da se ponašaju u skladu tog svog mišljenja, znači slobodno. A mislim da je tu malo i on preterao, jer po ovome svemu što pričaju Surduličani, bez obzira što je to malo preterano, pretpostavljam, mislim da su oni bili malo više buntovnici bez razloga u tako malom mestu. Jer ipak malo mesto je malo mesto. Surdulica je, znači, gradić gde faktički sve funkcioniše, odnosno sve bi trebalo da funkcioniše kao u košnici. Da se zna red. Na kraju krajeva, funkcionisanje kao u pčelinjoj košnici treba da bude i u velikim gradovima, a da ne pričam za manje mesta. Međutim, i u tim malim mestima uvek postoje buntovnici. I 2015. godine Marina je ipak pronašla dečka za koga je smatrala da on odgovara nekim njenim kriterijumima i odlučila je da se uda. I ona se je udala te 2015. Prešla je da živi kod njega u Vladičin Han, doduše on je bio malo stariji od nje i ona mu je bila treća žena. Imao je 51 ili 2 godine i njoj to nije smetalo. Rekao sam, Marina je bila posebna u svemu, pa i u toj priči je bila posebna, znači nije joj smetao 20 godina stariji muž. Osetila je da je taj čovek voli, prešla je da živi kod njega i njeni roditelji se nisu bunili ništa. Međutim, desio se upravo jedan nemili događaj, jer se Marinina majka teško razbolela. I bila joj je potrebna svakodnevna nega, da neko uvek bude pored nje. I Marina je rekla svom nevenčanom suprugu da ona ide kod roditelja, zapravo kod majke, u Surdulicu, odnosno u svoje selo, kako bi čuvala i negovala mamu. To se njenom suprugu nije dopalo. I to što je njen muž negodovao zbog Marinine odluke da ide svojim roditeljima, Marinu to uopšte nije dotaklo. Ona je odlučila da ode svojoj majci, zato što je obožavala svoju majku. Njena majka je bila jedna krhka, divna žena, bila je nežna žena, bila je dobra majka i prava domaćica. Nažalost, obolela je od teške bolesti, Marina ju je čuvala skoro 6 meseci i njena majka je preminula te 2015. godine. Posle sahrane svoje majke, Marina je kontaktirala svog supruga u smislu da se vrati da živi kod njega. U međuvremenu su oni imali, znači, one kontakte telefonske i tako dalje, ali jako je pogodilo to što na sahranu njene majke nije došao njen nevenčani suprug, nego je u tom trenutku počeo da živi sa jednom devojkom iz Vladičinog Hana. Zapravo to je bila neka slobodna žena u tom trenutku. Mada ne verujem da je on menjao devojke kao čarape, mada priča se da je on Marini čak i predlagao neki grupni seks i svašta nešto. To je ona kategorički odbila. Ona je bila jedna vrlo ljubomorna devojka, smatrala je da ako ima svog partnera, on treba da pripada samo njoj
i na kraju krajeva ona je tako i odrastala u tom fazonu da ako je nešto njeno, ona to kategorički brani. Nije to neuobičajena pojava da se sada devojčice potuku zbog dečaka u školi, a da dečaci sede tamo na nekoj klupi, igraju neke video igrice i ponašaju se kao sekaperse, dok devojčice se ponašaju kao muškarci. Sada, da li je to nastupila neka nova moda, odnosno da se cure ponašaju muškobanjasto, a dečaci ženstveno, ja to sada baš i ne znam, ali izgleda da dolazi neko novo vreme gde će sve devojčice da se ponašaju kao Marina Smrt. I kada je Marina Smrt saznala da njen bivši nevenčani suprug ima ljubavnicu, ona je počela da joj preti preko društvenih mreža. Tako se bar navodno priča u Surdulici. Sada, da li ima zvanično to u policiji kao prijava ili ne, ja nisam siguran. Jer advokat same Marine Smrt kaže da ona nikada nije imala ni jednu prekršajnu prijavu. Tu mi sad nešto nije jasno. Ako policija nikada nije izdala ni upozorenje Marini za bilo koji način njenog devijantnog ponašanja, kako je ona mogla da bude glavni kabadahija i nasilnik u Surdulici? Ili institucije u Surdulici ne rade kako treba, ili su se građani Surdulice od Marine toliko plašili da nisu ni smeli da je prijave, ili su svi policajci iz Surdulice zaljubljeni u Marinu Smrt. Nešto jeste, jer to je nemoguće. I u moje je vreme bilo nasilnika, glavnih dahija i kabadahija po školama, ali su redovno bili odvoženi maricama na informativne razgovore dok ne dođu roditelji i socijalni radnici u SUP. To je uvek bilo u svim generacijama, samo nije bilo društvenih mreža, pa se to nije tako prenosilo i nije se puno pisalo o tome. Tada su novine pisale neke mnogo ozbiljnije stvari. Recimo šta je ručao predsednik, šta se desilo recimo u Kini, koliko je Kina imala svinja, koliko Argentina ima goveda i neke tako ozbiljne stvari. Dešavalo se da je u moje vreme učenik prebije nekog profesora i da ga hitna pomoć odveze, znači u bolnicu, ali o tome nisu smeli da pišu novine zato što bi direktor škole morao da bude smenjen i načelnik komiteta iz tog grada morao bi da postane šef neke mesne kancelarije. Tako da se to sve gladilo, izglađivalo i sređivalo po partijskoj liniji. Sada, Marina šta god da je radila, ona se očigledno izvlačila od svakog vida kazne. I to je najverovatnije još više hranilo njen ego i podsticalo njeno samopouzdanje da joj ne može niko ništa i da je jača od sudbine. Počele su da kruže i priče da Marina u svojoj torbici neretko nosi bokser ili recimo nož skakavac, neretko i biber sprej. Sada, da li je to tačno, ja ne znam, ali to pričaju oni anonimni Surduličani. Sada da razjasnimo i tu stvar. Živimo u vremenima kada je nasilje nad ženama jako, jako zastupljeno. Ja ne kažem da sada svaka devojka treba u torbici da nosi onaj damski pištolj, ali biber sprej ili nešto što može da joj pruži u datom trenutku neku sigurnost ili možda da joj čak spase i život, trebalo bi da nosi. Logičnije mi je da devojka ima biber sprej u svojoj torbici nego neki momak u džepu. Jer momak ako ima biber sprej možda nosi da bi nekoj ženi isprskao u oči i da joj otme tašnu ili ko zna iz kog drugog razloga. Ako je Marina i nosila bokser ili biber sprej, najverovatnije se možda plašila za svoju sigurnost. Odnosno, htela je da bude spremna da u svakom momentu odbrani sebe ili nekog ko joj je drag. Da li je to njen dečko ili rođeni brat, Marijan, to je sve sada zavisno od situacije u kojoj se ona trenutno nalazila. I upravo jedne večeri, kada je bila sa svojim rođenim bratom Marijanom, to je zapravo bio ponedeljak na utorak, 12. juna 2018. godine,
Marina je sedela sa svojim bratom na klupici pored keja, preko puta policijske stanice, znači u samom centru Surdulice, i slušali su muziku. To je bilo negde oko 23 časa. Preko puta njih, 20 metara desno od policijske stanice, bila je grupa mladića, zapravo maturanata koji su upravo završili srednju školu. I oni su tu doneli gomilu tih gajbi piva, ispijali su. U početku ih je bilo 10-ak, a kasnije je ostalo 6 momaka i 2 devojke. Ta muzika je bila toliko bučna i kada se bližila ponoć, najverovatnije neko od stanara susednih zgrada pozvao policiju i rekao je da ne može da spava. I onda su izašla 2 policajca iz policijske stanice, a možda je to smetalo i policajcima, jer to se nalazi samo 20 metara od njih. Ali bilo kako bilo, izašla su 2 policajca i prišli su ovoj grupi mladića i rekli su da utišaju muziku. Znači, oni ih nisu ni oterali, nego su ih samo zamolili da utišaju muziku. Što lično smatram jednom malom dozom neprofesionalizma. Neka mi ne zamere policajci iz Surdulice, ali ako se radi o grupi mladića koja je vidno pijana, znači ta grupa preti na neki način narušavanju javnog reda i mira. I ne samo da preti, nego oni glasnom muzikom narušavaju javni red i mir. Ako im je trebalo pojačanje, trebali su da pozovu svoje kolege i da te momke odatle udalje. A oni su ih faktički zamolili da samo budu tihi. Jer policajac nije osoba koja moli, ona izdaje naređenja. Znači, da pojasnim, ako policajac priđe osobi i kaže molim vas dajte mi vašu ličnu kartu, ja mogu da kažem ne dam. A zašto ne dam? Ne zato što sam bezobrazan, nego zato što me on moli. A ako policajac dođe i kaže gospodine, dajte mi vašu ličnu kartu na uvid, ja vršim krivično delo, u najmanju ruku prekršajno, ako mu istu ne dam. Ili ako je nemam kod sebe. Mogu da budem priveden i da mi se piše da li prekršajna ili krivična prijava, zavisno od toga kako sam se ponašao u daljem toku radnje. Znači, policajac nikada ne moli. Oni su trebali da kažu, momci što ste pili, popili ste, raziđite se, pijani ste. Oni to nisu uradili. Šta su rekli? Rekli su, vratili su se u policijsku stanicu. I šta se sada dešava? Alkohol radi svoje. Neko od tih momaka je rekao poluglasno, sigurno su nas prijavili ovi preko puta nas. A ti preko puta njih su bili zapravo Marina Smrt i Marijan Smrt. I sada svaka grupa mladića ima svog vođu. A vođa ove grupe mladića bio je zapravo Dejan iz sela Gornja Ljubata, koje se nalazi između Surdulice i Bosilegrada. I on je bio maturant srednje tehničke škole u Surdulici. Taj dečko je rođen 2000. godine i imao je 18 godina. I ne samo što imao 18 godina, imao je skoro 2 metra visine i bio je baš onako krupan momak i na njegovu nesreću izgleda i prilično pijan. A da bude još zlo veće, nije ni znao kome je prišao. I on sada prilazi i obraća se Marininom bratu Marijanu. I kaže, momak, možeš li malo da utišaš muziku? I sada Marijan onako zbunjen, vadi slušalice i kaže, nisam te čuo šta si mi rekao. Kaže, nemoj da se praviš blesav, ajde utišaj muziku. Kaže, ne razumem kako da utišam muziku kada je slušam preko slušalica. Čemu se zapravo radi? Kaže, ne sviđa mi se tvoja muzika, ajde promeni muziku. I naravno, Marijan je to u tom trenutku doživeo kao provokaciju. Rekao je, jeli brate, u čemu je tvoj problem? Kaže, ajde nemoj da se praviš blesav, razumeš ti dobro o čemu pričam, ako znaš da cinkariš i da zoveš Muriju, onda razumeš i šta hoću da ti kažem. Ili utišaj muziku ili napustite ovo mesto, idite kući. I sada, naravno, ovaj momak
ne poznajući očigledno i Marinu, a i njenog brata, nije znao da Marina i njen brat su zadnje osobe koje bi zbog nečega zvale policiju. Što smatram da to nije u redu, jer svaki građanin treba da sarađuje sa policijom, ali Marina sigurno nikada ne bi nekog prijavila policiji i za neki drugi vid krivičnog dela, a kamoli za prekršaj oko glasne muzike. Na kraju krajeva ona nije ni obraćala pažnju na te momke, a ni njen brat Marijan. I sada Marijan je to shvatio kao uvredu časti, ustao je i do duše prvi udario Dejana u predelu lica. Međutim, bez obzira što je udarac bio jak, Dejan je jako onako krupan momak, on je to izamortizovao i odmah je počeo da tuče Marijana, koji je fizički mnogo slabiji od Dejana, bez obzira što je ovaj momak 14 godina mlađi, ali je jak, bio je baš ono u punoj snazi. Počeo je da tuče Marijana, a da zlo bude veće, i onih 5 momaka je dotrčalo i počelo je da šutira Marijana koji je dole pao. Marina je počela da vrišti, pokušala je da ih onako razdvoji. Neko od tih momaka je Marinu odgurnuo, dotrčale su tu i one 2 devojke, nastala je velika gužva i sada, navodno, po nekim pričama, Marina je iz svoje torbice izvadila nož skakavac i zadala je Dejanu 3 uboda u predelu stomaka i grudi. Dečko je ostao na nogama i sada ja ne znam, tu mi nije jasno. Ako neko dobije takve opasne ubode, to izaziva šok u kompletnom organizmu i obično on pada. Ili napravi nekoliko koraka pa padne. Prosto mi nije jasno da je neko izboden 20 metara ispred policijske stanice, da se okrenuo svojim drugarima i da je rekao: ljudi, palimo odavde. I oni su otišli laganim korakom, po izjavi očevidaca i po zapisu sigurnosnih kamera sa policijske stanice i sa jedne radnje koja je bila u neposrednoj blizini. I ni jedna kamera nije zabeležila trenutak da je Marina zadala ubode ovom mladiću. Niti je taj nož ikada pronađen. Tu je sada jedna velika konfuzija u celoj toj priči, ali samo pola sata posle toga dežurna služba hitne pomoći iz Surdulice zove policijsku stanicu u ovom gradu i kaže da je Dejan dovezen od strane ekipe hitne pomoći u Istu i da mu se ukazuje prva pomoć zato što je zadobio povrede opasne po život u predelu stomaka i grudi i da najverovatnije po zahtevu dežurnog lekara isti će biti prebačen na urgentni centar u Nišu. Tamo mu je urađena operacija, sanirana je znači povreda grudnog koša, koja doduše nije bila opasna i nije bila u blizini srca, ali je bilo unutrašnje krvarenje, znači opasna po život sama po sebi. Sanirana je ta povreda i operisan mu je stomak. Prilikom te operacije njemu je otklonjena i slezina. Ovaj dečko je bio 1,5 meseca u bolnici u Nišu i oporavio se i hvala Bogu živ je i zdrav, preživeo je. Za ovaj zločin, odnosno za pokušaj ubistva nad ovim dečakom, odnosno mladićem, Dejanom, optužena je Marina Smrt i iste večeri je uhapšena. Bilo joj je određeno policijsko zadržavanje od 48 sati, posle toga je bila izvedena pred istražnog sudiju i pred javnog tužioca u Vranju i tamo joj je određen pritvor do 30 dana. Marina je u pritvoru istražnog zatvora u Vranju provela 17 dana i posle 17 dana je puštena da čeka suđenje sa slobode. Ona nikada nije priznala izvršenje ovog krivičnog dela. Govorila je da ona to nije uradila, odbila je i nagodbu
koje joj je nudilo tužilaštvo. Rekla je da ona nikada nije izvršila ni jedno krivično delo, a kamoli pokušaj ubistva ovog mladića. Rekla je da su ti mladići tukli njenog brata, da je ona uskočila i da je razdvajala te mladiće od svog brata, ali da nije imala kod sebe nož i da nikog nije ubola te večeri. Međutim, sud je bio izričit. Na prvom suđenju u Vranju Marina, zvana Smrt, osuđena je na 5 godina zatvora za pokušaj ubistva po članu 113, gdje je predviđena zatvorska kazna od 5 do 15 godina. Naravno, tužilaštvo je uložilo žalbu jer je tražilo minimalnu kaznu 8 godina, a također je i Marinina odbrana uložila žalbu. I predmet se našao pred apelacionim sudom u Nišu, koji je nadležan za tu oblast južne Srbije. Čak je i apelacioni sud rekao da dosta toga ima konfuznog u ovoj priči, da nije pronađen nož, znači nema tragova DNK, nema otisaka prstiju Marininih. Također, kada je Marina privedena, bila je u istoj garderobi u kojoj je bila, znači celo to veče, 12. na 13. Sa bratom se na istom mestu posle tuče zadržala još 30 minuta, što je jako neobično da neko nekog izbode nožem i da ostane pola sata na tom istom mestu. Faktički, policiji ispred vrata. I kada je Marina negirala po ko zna koji put da je ovo uradila, to je ponovila i pred apelacijom, to je znači uradila i njena odbrana, njena advokatica. Apelacija je donekle uvažila ovu žalbu i smanjila je kaznu sa 5 godina na 3 godine zatvora. I Marina je ovu kaznu odležala, izašla je početkom ove godine, ona je sada slobodna žena. I najverovatnije da je ipak tu bilo u tom koškanju i potezanje noža od strane Marine, jer ona smatra da je ona osuđena samo zato što u Srbiji ne postoji jasno definisani zakon za samoodbranu i nužnu odbranu. Ona je tvrdila da je ona bila prinuđena da primeni nužnu odbranu kako bi spasila život svog brata. Naravno, kompletna javnost je osudila Marinu Smrt. Svi su pričali da je ona trebala da bude osuđena najmanje na 15 godina zatvora za ovaj pokušaj ubistva. Zato što je mlad momak, sačuvaj Bože, ostao bez svoje slezine. I to je, ako je Marina uradila, zaista nešto strašno što je uradila. Ali ja se sada pitam, čitajući one komentare koji su podržavali Marinu, jer bilo je puno tih ljudi iz cele Srbije koji su pružali podršku Marini zvanoj Smrt. Rekli su: Marina, tvoj glavni problem je recimo što si ti ćerka nekog automehaničara. Da si ćerka nekog političara, najverovatnije ne bi dobila ni dan zatvora. A baviš se možda i pogrešnim zanimanjem. Prijavljena si kod svog oca kao automehaničar. Da si recimo glumica u nekom velikom gradu, možda bi i za dvostruko ubistvo dobila samo 3 godine. I onda su naveli primjer jednog glumca koji je ubio 2 mladih ljudi braneći svog brata i koji je bio osuđen na samo 4,5 godine zatvora. Mnogi su negodovali i rekli su da postoje 2 vrste suda u Srbiji. Oni koji su namenjeni da sude sirotinji i po zakonu, i oni koji sude privilegovanima. E sada, ja ne bih da komentarišem presude koje se izriču nad privilegovanim ljudima, jer mnoge od tih ljudi široke mase obožavaju i ne bih hteo da budem u nemilosti svojih pratilaca, ali generalno postoje takve presude u našoj zemlji da ako je neko poznat iz nekog razloga, on može da uradi bilo šta i da ne bude osuđen za to krivično delo. Ne znam šta reći, ali i Marina Smrt je ogorčena na rad sudstva zato što nije isti za sve. I ona je rekla da iz tog razloga, bez obzira što je bila u zatvoru, da ona nema ništa protiv ovog mladića Dejana, da ona voli
svakog, da ona nema nameru nikog da ubije, ali da bi svojim životom branila uvek svog brata ili oca. I ja sada ne znam da li vi Marinu smrt zbog ovoga osuđujete ili ne, bilo kako bilo, ona je svoju kaznu odležala i vidjet ćemo kako će se dalje ponašati. Po onome što objavljuje, ona i dalje živi punim plućima, i dalje je lepa i ja se nadam da će naći svoju srodnu dušu koja će je smiriti, koja će je razumeti i kome će roditi decu. Jer smatram da ova žena zaslužuje jedan lep život, bez obzira na ono što je uradila. Na kraju krajeva, ja ne znam šta reći, evo recite vi u vašim komentarima, da li je ona ispravno postupila braneći svoga brata od grupe mladića ili nije. Ako je uopšte uradila to za šta je i osuđena. Jer kamere nisu zabeležile ubadanje u stomak ovog momka. Voleo bih da čujem vaše komentare. Ovom prilikom bih voleo da pročitam i komentar možda same Marine smrt, ako slučajno bude gledala ovu moju emisiju, za koju se nadam da je neće naljutiti, jer upravo imam neka posla u narednom periodu dole na jugu Srbije i ne bih voleo da je sretnem recimo na nekoj ulici, na nekom šetalištu ako je ljuta. Voleo bih da je sretnem onako u pravom raspoloženju i da kao prijatelji popijemo piće. Dragi prijatelji, ja vas pozdravljam do sledeće čudne priče i želim vam svako dobro.